koleginica Sanja Stanković i moja malenkost Ana Radulović, ali nećemo biti same devojke u ovom studiju večeras, već ćemo imati divnu gošću. Imaćemo pojačanje, ni manje ni više, još jedna plavuša. Izvini, Ana. Pa dobro, ja imam tu negde malo plave boje. I ja tebe tu svrstam među nama. Je li stvarno? Da, da, da. Hvala ti. Ja sam pola-pola. Pola-pola. To je najslađe. Dobro, hvala. Kako smo rekle, još jedna gošća će biti večera sa nama. Ona je učesnica Zadruge 4. Ušla je sa dečkom, izašla je sa tim istim dečkom, a sada da li su oni ostali dalje posle Zadruge? Često se mirili, pa svađali, pa mirili. Ja mislim da ćemo to ona večeras otkriti. Ona je jedna fina devojka, gledaju je svi kao Barbiku, bukvalno Barbika Beograda, a to je... Maše nešto ovako, kaže. Maše, jeste. Ali nešto ovako. Sad ćeš da nam sve kažeš, sve. Sa nama večeras Anja Todorović. Anja, ja tako kad te gledam, meni je jasno, kako vi svađe možete da imate? Pogledaj kako ona izgleda, pogledaj ti. Molim te, kako vi svađe možete da imate? Ajde, stani, molim te da te kamera snimi, ali tako sa te strane. Sa ove kao. Kako ti možeš svađati imaš sa dečkom? Da li on... Ne, stvarno mi nije jasno. Pa ne znam, moraš ga pitati, moraš ga pitati. Zovemo ga. Sljedeća nedelja zapiši, Sanja. Zapišite, moraš. Sve lepe, sljedeće nedelje, samo da znaš. Nije fair samo ja da gostujem, morate malo i njega da proispitate. Da. Pa dobro, jednom se desilo to da je on gostao, pa si ti došla iznenada. I posle toga je palo pomirenje. Jeste, istina. Valjda neće sad onda dođe. Ne, neće večeras. Kako znaš? Kako znaš odgovori, Ani? Nešto sam prehlađena. Prvo da se izvinim na mom glasu, ja sam malo prehlađena, ali dobro. Nemoj da menjaš temu, neko odgovori mojoj koleginici. Da, odmah na samom početku jeste zajedno. Ne, nismo zajedno. Joj, kako si me slagala, nisi trepnula. Ko je onda zadužen za tvoj osmeh na licu? Pa, ja sama kao. Ti sama ne verujem. Pa žena treba prvo sebe da voli da bi je drugi volali, tako da ja sam srećna samo sa sobom pre svega. Eto najbitnije, bravo. Ili imaš simpatiju dečka? Pa imam dečka, ali nećemo reći koji je kao. Kad sam već kod dečka, ja moram odmah na početku da te pitam, ja sam načula da si bila ili si u vezi sa jednim mladim fudbalerom Crvene zvezde. Ne, nemojte, molim vas, to je takva glupost. Ja sam izbacila story jedan sa nekim dečkom i onda su oni slutili, nije mu se vidjela faca, i onda su oni slutili i pisali tako. Mislim, ja znam ko je dečko, ali neću da kažem ko je ime i prezime. A nije bio u pitanju, story bio sa tim dečkom ili ne? Pa bio je sa tim dečkom što su oni nagađali, ali nismo mi zajedno, tako da odmah da se ogradimo te teme. Evo, ako smo ti izbombardovali na samom startu, ali ajde da te pitam kako si, sad stvarno kako si? Ja, malo sam prehlađena, ali osim toga dobro sam. Sve super, krenuo je danas fakultet. Koja si ti godina? Četvrta. Četvrta godina, na kom si fakultetu? Na političkim naukama. Državni fakultet je od pitanja. Tako je, smer novinarstvo, koleginice. Ali eto, hoću, volim kada dođeš u emisiju da to naglasiš, zato što eto, neki ljudi možda imaju predrasude da devojke koje studiraju ili koje su završile državni fakultet ne ulaze u Zadrugu. Ti si itekako dobar student, ako sam dobro ispratila. Mislim, meni je samo Zadruga, ja sam zbog Zadruge pauzirala jednu godinu, tako da ja faktički sam trebala godinu da završim, ali sam godinu produžila, bože moj, svakako nadoknadniću to i nije mi problem uopšte. Nije bio posle Zadruge da se vratim i na učenje i da se snađem i profesori me gledaju sasvim normalno. To sam htjela da te pitam, kako se ophode ljudi prema tebi i da li te možda neki mlađi studenti prepoznaju ili možda i tvoje generacije? Ili asistenti. Sanja, kako si to rekla? Sanja odmah gađa. Sanjina faca nije bila zabeležena, to je bilo ako, ili možda asistenti. Ne znam zašto, ali dobro. Zato što su mladi, slatki. Pa, valjda me vide kao. Šalu na stranu, pa ne, stvarno ljudi me prepoznaju. Sad, to su nekad, ono, vidim, ja prođem, pa se čuje, ja, Anja Todorović, Anja Todorović, kao i to. Ali nikom ništa ružno nije rekao, nikom nešto nije, da kažem, zbog toga što sam bila u Zadruzi, kao da su profesori imali predrasude, pa nisu dali da položim ispit. Čak sam imala jedan ispit, znači, to ću vam kažem, gdje sam ja, dok sam bila u Zadruzi, čula kako je jedan profesor komentarisao kako je
je sramota kao za fakultet političkih nauka da jedna devojka ode u reality, da je to katastrofa, da on to ne može da stvari, reality program, to je haos, to je ovo ono. I to sam čula najgore, moguće da me taj profesor napljuvao. I onda sam ja došla kod njega ovo leto na ispit. On, naravno, ne znajući da sam to ja, sa mnom sve fino, kulturno, odmah položila iz prve. Ja rekao, jao Bože, samo dobro što nije znao da sam ja. Jesi možda na kraju rekla, profesore, ja hvala na oceni. Ljudi koji su tako nadam se, da kaže, hvala na oceni, nadam se da znate da sam to bila ja koju ste malo blatili. Malo mi je falilo. Trebala si. Malo mi je falilo, rekao, neće mi ona indeks. Neće, ne može. Ali ne, stvarno, to sam čula samo za jedan slučaj. Onda kažem da nikada neću razumjeti da neki ljudi koji su tako načitani mogu da imaju uopšte predrasude o bilo kome. Ali dobro, pa, nećemo više o tome, hajmo o nekim temama koje sve nas zanimaju, a to su naravno zadruga. Ja predlažem da idemo odmah na prvi highlight, da pogledamo šta se to dešavalo tokom jučerašnjeg dana i onda se vraćamo u studiju. Hoćeš ti da... Da. Prvi highlight, naravno, ko je obeležio